Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je urednik Radija 2M, politikolog Milan Milenković. Milane, dobar dan, drago mi ste. Dobar dan, Ljubom. Naravno, u početku pozovem gledalci da lajkuju, komentarišu, podele video ukoliko im se sviđa. I krenuo bi ovoga puta od nekim događajima iz svijeta. Kako vidite sve ove promjene? Nastao je haos na berzama zbog najavljenog sukoba Irana i Izraela. To je onako, ceo svijet potreslo. Kako je vaše mišljenje o tome? Da li to... Vidim da se od jutra suporila berza, skočila je 8,8%, a kali je bio nešto juče oko 12,7-19%, vratila se za 8,8. Neće tu biti velika kriza. To će se brzo stabilizovati. Možda je ovo samo način da Amerika bliže veže svoje saveznike za sebe, da im pokaže šta bi moglo se desiti ako ne slušaju. Naprimer, ne znam, recimo. Mislim, postoje mogućnost i da je dogovor da se uzmu pare? Zašto da ne? Ja sam siguran da mi sve vidimo sa zadrškom od 5 godina. Kao i ovde. Priča sa litijom je stara mnogo, a mi danas saznajemo koliko je stara. Pa vjerojatno i u svetu to isto važi. Neko se negde dogovori nešto, a mi to čujemo posle 5 godina. I ja, kao vidi ga šta je uradio i to. Mislim da će se brzo oporaviti. Mislim da tu nema neke veće opasnosti ni za koga. Zašto je došlo do sloma, to spada u istoriju kapitalizma. Kapitalizam je opterećen povremenim krizama, što kaže Marks, dolazi do obračuna sa bogovima vrednosti povremeno, tako da moguće se desi i neka manja kriza, ali neće biti ništa dramatično, to sam siguran. Da li to uopšte moguće rat, pošto se oni ne graniči, ima ne znam koliko stotina kilometara između te dve zemlje? Ja nekdo ko minimalno... Ja nikad nisam čuo da... Ne, oni mogu samo da se raketaju međusobno, nema tu obračuna trupa. Izuzev ukoliko ovi ne pošalju tamo u Liban više Hezbolaha, znaš, i svoje vojnike. Međutim, to ne ide tek tako. Za tako nešto su potrebni meseci da se navuku štokovi, municije, hrane, tamo i vode i svega toga, tako da to ne može ono ajmo kao, znaš, jatagan brigade, kako Srbin to zamišlja, nego mora se donese mnogo kilometara, mnogo hrane, mnogo... svega toga, tako da ja ne verujem, ali bit će raketanja, međusobno, to sam siguran. Ove druge stvari, kako vam izgledaju, najavljena propast Zapada, vidimo propast u Velikoj Britaniji, sukobi, neredi, će to smiriti ili će to biti samo... Ma smirit će ih, već su sudije rade, već uveliko, kao što su smirili navijače preko 30 godina, tako će sada smire i ove, oni udaraju u skladu sa starim engleskim običajima drakonske kazne. Tamo su kazne veoma, veoma ozbiljne. Ako se sećaš, za navijače su bile kazne 20 godina za neko sranje na tribinama. Znaš, da nije na tribinama, dobio bi 6 meseci. E, tako i ovi su vrlo opasni i strogi i smirit će te proteste. To sam potpuno siguran i takođe, jer oni dušu nemaju. Znači, od najavljene propasti Zapada ništa? Mislim da će biti odložena zbog malog interesovanja. Kao ono, znaš, bioskopska predstava odložena. Zbog malog interesovanja. Da vidimo situaciju kod nas ovde. Čekaj, se vratimo sve još jedna stvar interesantna, Bangladeš. Tamo je došlo do obaranja vlade nasilnim putem, što je za Srba kao nije valjda nasilnim putem. Oni ne znaju gde da šetaju. Znaš, i onda su morali napraviti neku vrstu puča zato što ne znaju da šetaju. Ne znaju da izađu 7 uveče ispred vlade, nego trasu po bela dana, 90 mrtvih i uzeše vlast. Opozicija je došla na vlast, tako? Ne opozicija, možda i opozicija. Neko je organizovao te ljude, ja nemam nikakvu sumnju. Da li neka proamerička opozicija ili neka, ko zna koja, ne znam ja šta se tamo dešava. Samo sam registrovao da ima 90 mrtvih, da je vojska sad uvela vanredno stanje. Verovatno će prvo hunta, malo vojna, dok se sredi situacija, pa će se onda videti ko je inspirator čitave te priče. Kao kod nas na protestima. Protesti, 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 pa posle 15 dana vidiš ko je... Počne se pojavljati taj koji je organizovao sve, znaš, tako će i koji nigde bude, ali hoću da kažem da Bangladeštanci kojima se mi smijemo, kao ha, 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 i ovo, su pokazali mnogo više testosterona nego što pokazuju Sorabi. Dobro, to je mlađa nacija. Mnogo mlađa. Ja mislim da je kod njih prosek nešto malo ispod 20 godina. Da je to strahovito mlad narod. Kako vidite ovu poziciju našu? Vučić je nedavno javno priznao da podržava Ukrajinu, da je... mnogo oružija i municije tamo poslao, da mi od toga zarađujemo. Ovde nema osude... Ko to mi? Pa, Srbija kao. A, Srbija zarađuje? Pa, mislim, zarađuju njegovih par ljudi.
duhovito, Srbija zarađuje. Ja pričam stalno, se zezam s tim, kad bi novac padao sa neba, Vučić bi razapeo mrežu iznad Srbije, samo da ne padne nama ništa, znaš, ono, vodi računa. E, ne znam šta ti kažem, ovaj, kod nas je svakog dana u svakom pogledu sve više napredano. I svi nas zavide zbog toga, kao što si primetio, Hrvatija će puknu od muke, što nama dobro ide, što smo lideri u regionu, što imamo dva helikoptera više od njih. Znaš, ove Albanci već to, ne mogu očima nas gledaju. To su, Vučić gađa etnopsihološke momente kod Srba. Ti znaš da je kod nas zavis na visokoj ceni, zavide mi komšije, zavide mi. Druga osobina naša da nikad ne gledamo svoje dvorište nego komšijsko. Tako da on dobro igra na tim etnopsihološkim, znaš, što su ima igra, vrlo dobro. A kako vam ovo izgleda da je on prvi put da je javno priznao i da pod mnogobrojnih rusofila nema nikakve osude? To je nešto jako zanimljivo. Ja davno pričam i kod tebe sam pričao. Rusofilstvo ovde je 80-postotno Vučićeva priča. I oni hodi, pa šta misliš, odakle toliko ljudi glasa za Vučića i toliko ljudi su rusofili? To je veliko preklapanje. Pazi, i ovo što ne glasa za Vučića, glasa za Milicu, za Boška, za ovog, to kad se sve zajedno sabere, to je 90% od broja rusofila ukupno. Znači, on je njihov kralj. Usamljeni rusofili kod nas su veoma retki. Tako da, zapravo se radi o tome da Vučić ovaj, je gospodar rusofila. Kad on pređe na drugu stranu, oni ćute. Ne zameraju. Njegovi su. Ja sam rekao, svi su oni moji. I nije slago. Mimo očekivanja, nije slagao. Tako da, ovaj, nema nikad... Primetio sam još pre mesec dana, sam napravio čak jednu vanrednu emisiju, jer sam primetio da je par svojih medija prebacio na protiv Rusku ili, u najboljem slučaju, neutralnu priču. To koje su, medije? Mislim da sam uhvatio na B92, da sam tu prvi put uhvatio i na Blicu. Da ih je prebacio na priču koja, znači, Putin tamo više ne grmi, ne naređuje, ne spaljuje Ukrajinu, nego su relativno neutralni tekstovi, znaš. Iz toga sam shvatio da se nešto promenilo, jer kod Vučićevih medija sve ima formu, ako znaš, osnovno svi znaju, ima formu hajke, buke, galajmo, frka, đubre, lopov, znaš, imaju taj ton. I odjednom postaju kao katolički institutkinje, fini, više niko nikog ne mrzi, znaš. I onda vidiš da se promenio ton, on verovatno hoće da podeli neke medije, pa da recimo Informer, Alo i Srpski telegraf ostanu pro-ruski, tu Putin, evo danas je naslov u nekoj od tih novina, sad više ne znam u kojoj, Rusi počinju da obaraju F-16. Vest nije da su Ukrajinci dobili F-16, nego počinje lov na F-16, kao znaš. Dakle, to je pro-ruski tekst, sam naslov je tako napakon. A drugde kao Rusi trpe velike gubitke na B-92 i tako, znači, sad počinje da deli medije i onda će verovatno ići na ublažavanje. Ja mislim da će na kraju morati problem da reši zavisno od pritisaka, ali da će problem se reši kao 48. Da će izaći i reći, evo, Rusi hoće da nas obore, nisam se tome nadao, kakav šok. I to, i nažalost, evo, suze mi idu ovog trenutka, ali moramo sa njima malo zaoštrimo odnose, plakaću dugo i gorko, ali tako mora bude. I mislim da je to budućnost ovaj, našeg i ruskog odnosa. Da, po svemu sudeći kako je ovo lepo. Kao Tito, samo u jednom danu je rekao, vidi, oni nisu ono što smo mislili. Znaš, tako će ovaj kaže. S tim što će naravno biti mnogo tu, ko koga voli, ko koga mrzi, ko je kome radi o glavi, to kod njega mora da bude malo vodvilj, ali suštinski je to to. A ko će da strada? Kako 48. su neki ljudi stradali, ko će sada... Ne bre, ovo je samo dekoracija, bre. On kad bude prekinuo sa Rusima, dobit će aplauz od Boca Kačenka. Ti viš da je sve predstava. On što više oružje isporučuje Rusiji, to Boca Kačenko sve više kao... Ukrajini. To Boca Kačenko sve više kao, to je naš prijatelj, genije na Balkanu i to. Tu nešto duboko smrdi. Kako je moguće da podjednak, ono, Srbi vole Rusija, a sad su, na primjer, ruskog ambasadora toliko zamrzili, podjednak skoro kao i Američan? Sve može. Kod nas sve može, kod nas ne postoji nijedna, sve je kod nas na foru. Kod nas je sve lažno. Mi živimo u jednom simulakrumu koji Vučić optužuje ga za mnogo što šta da je uradio, zapravo malo toga je on izmislio. On je samo nasledio od Demokratske stranke mnoge stvari i razradio ih je na višu
Ali jednu stvar izmislio, to je taj vodvilj, to je taj džumbus, to je to sve lažno. Ideš autoputem, svuda živela Srbija, kad se vojska na Kosovo vrati, svuda je dekoracija, kape, majice. Rekao bi, nigde nema većih patriota nego u Srbiji, sad kad idu na Kosovo, nemaju PCR test. Znaš, mislim, to je karikaturalno sve. Kao što su i oni Toma Nikolić bili karikaturalni Srbi, karikaturalni rusofili, karikaturalno su izigravali skromnosti, ono, nemam od plate da kupim to i to, znaš, mislim, sve je simulakrum. I narod je to prihvatio. I sad i narod laže sam sebe. Ja sam odrastao uz one matorce koji su se borili, ja sam već star čovjek, i odrastao sam uz one starce koji su se borili u Prvom svjetskom ratu i u Topličkom ustanku, kod mene na Kopaoniku naročito, nikada nisam video da nosi neko znamenje srpsko, kakva majica, kakvi bakrači. Nosila se šajkača bez ičega, bez kokarde, bez ičega, jer su bili veliki borci. I nikada nisam čuo da se mi Srbi, ono, znaš, i te pravoslavi, Bož sačuje, bežali svi od crkve, samo kad ima neko pečenje se jede, kad je neki sabor. Prema tome, oni su autentični nacionalisti, da oni i ne znaju da su nacionalisti, oni prosto žive taj način života. A ovi sa kapama i zastavama, ja im ne verujem ništa si, ne, može mi pričaš što će, ja im ništa ne verujem. Pa dobro, ovo je isplativije. Ja mislim da oni tako, tako se ulazi u političku arenu, tako, uvek svi počinju kao nacionalisti. Čak i DS je imao svoje nacionalističke momente kada je išao kod Radovana Karadžića na Pale da jedu neko meso, ne znam šta je bilo. Pa neko kaže vola, neko jagnje, nije važno potpuno. Svi su pokazali svoju nacionalnu, svoje nacionalno lice. Dobro je skidanje petokrake. Jeste. I na kraju, panteri. I na kraju, danas je pola Demokratske stranke kod Vučića. Znači, a da nego ovi nacionalisti sve je pokupio, recimo jedno ko nije kod njega na kazanu. Nemoj je kažeš, ajde, neću te teren da pričaš, ali suštinski... Jeste, da. Skoro, ajde, nije važno, ali 90% jeste kod njega nakazano. Tako da je srpski nacionalizam samo način, eto, da budem nacionalista pa da se prodam Vučiću. Čekaj bre, Vučić je realno, ja sad nikakvu mržnju nemam prema njemu, zaista nemam nikakvu mržnju, on je političar. On nije ni za mržnju, ni za ljubav. Kao i Tito, što nije bio ni za... To što smo mi voljeli i mrzeli, to je naš problem. Ali Vučić objektivno razvaljuje Srbiju. Kako ti kao nacionalista možeš to... Gledaš i još aplaudiraš i preš par od njega. Pa ko istina? Šta je onda to? To je misteriozna pojava, prilično. To je ono što ti kaže, svi su zadovoljni. Kako god Vučić nešto odluči, uglavnom ćutanje. Niko tu nešto mnogo ne makari. Malo tu neko kaže, eto, baš nije lepo, sram ga bilo i to... Ništa. Ja im utisak danas kad bi izašao i rekao, prodao sam Kragujevac. To bi bilo ono popodne malo mrmljanje. Jebe ga, nije morao baš Kragujevac. Znaš, mogo je nešto dalje što nije Kraljevo i to... Kikindu, da. Kikindu, da. I sutra sve u redu, kao da ništa nije bilo. To je tragedija, ali, nažalost, mislim da je tačno. Današnji tekst Sinsa o Milici, Zavetnici i njenoj diplomi. Postavilo se da ona diplomu nema, to je zvanična potvrda sa Fakulteta političkih nauka, da ona izgubila status studenta. Ja... Kako vidite to? Predstavljala se tako... Znam da je završila gimnaziju, to znam sigurno, jer je moj prijatelj, klinac, jedan išao s njom u razred i znam da su zajedno maturirali, to je sve što znam. Znam, znači sigurno ima gimnaziju, a za dalje nisam siguran, ne znam. Ali vidi... Ne, ovo je zvanična potvrda, nema šta, ima na sajtu CINSA, mogu ljudi da vide. Mislim, možda je završila negde drugde, možda nije na Beogradskom fakultetu, ne mora to biti. Ali, nevažno je. Pa, oni samo sad mogu slope, ona, Siniša Mali, Nebojša Stefanović, ugovor o međusobnom priznanju diploma, znaš, memorandum, o razumevanju, ne znam ja šta. Ali nema veze. Nije nas ubilo to što ljudi nemaju školu, nego što nemaju morala. Nas to kolje. Miloš Obrenović njima... Pa znam, ako nema morala, nego se lažno predstavlja, šta dalje? Pa dobro, nema veze. Mislim, kad je ona Vučićeva ministarka, posle toga više ništa nije važno. To je gore od bilo čega što je mogla da uradi u životu. Da nije završena ni osnovu školu i da je lagala, pa šta, biti Vučićev ministar je još gore od toga. Nema, ona je dostigla, što kaže, dno, sve drugo je iznad toga. Tako da, to nije važno. Verujem da je moguće, pa ja nju znam i lično, ali vrlo je teško provjeriti nečije politikološko znanje u sat vremena, mislim, to može iz novina se nauči, nije frka. Ne znam.
Ne znam, mislim, evo, baš smo pričali o tim profi nacionalistima, eto, to ti je to. To ti je Milica Zajednica. I sad, ova najbitnija tema, u stvari nekoliko ovako bitnih tema, to je poseta Šolca, uklanjanje brodova iz Dunava, da bi litijum mogao i brodskim putem da ide, oni sve svoje planove nastavljaju dalje, grade se putevi, on najavljuje fabriku baterija, treba se gradi fabrika baterija u Albaniji isto. Zašto u Albaniji? Zašto i mi i oni? Pa Open Balkan, tu smo zajedno. A s druge strane, isto važno pitanje. Čije će bude ta fabrika baterija? Ako bude uopšte, pošto ja imam teoriju da Vučić ovde izvodi jednu drugu vrstu igre, ali recimo i da bude. Čija će to fabrika da bude? Srpska? Državna? Ili će da dovede neke druge kojima će da subvencije podignu fabriku? Strance neke. Isto važno i za letišnu to bile. Ili ih imamo već u Kragovicu? Jesu naši? Ništa mu nije naš. Pa ne možeš duđeš tamo, a ne nešto drugo, možeš gledaš bogledom tu fabriku. To ti je to. To sve fore. Ja mislim čak da oni ne traže litijum, jer ja kako vidim ovu cenu litijuma, pazi, ako ona ima cenu tone oraha, onda je vrlo mala verovatnoća da se to baš traži. S druge strane, ako se budu kao prodavali, naravno od toga nema ništa, ali ako se kao budu prodavali kao visoki ekološki standardi koštaju. Zbog visokih cena ekoloških standarda mi nemamo filtere na mnogim odžacima po Srbiji, ne govorimo o privatnim odžacima. Ako si bio skoro u Smederevu, na kolima koja dugo stoje, nisu vožena, stoji prst crvene prašine. Koja dugo mogu stoje nedlju dana, to je taj. To je to, da. Tako da u čitavoj toj stvari sve smrdi. Čitava priča. Znaš, su filtere skupi, to je glavna zarada. A sad zamisli ovde kao oni će da rade bezopasno sa sumpornom kiselinom. Pa nama se sad jednomesečno prevrne cisterna. I kao što si primetio, uvek nema opasnosti, uvek je bezopasno. To je kao Černobil, znaš, potpuno je bezopasno. Tako da te priče, sve je sumnjivo u vezi sa litijom. Čita priča je sumnjiva sa svih strana, i sa Vučićeve strane, i sa strane oponenata. Čita priča je veoma nesolidna. Prvo, nema šanse da ti za 12.000 po toni ekološki proizvodiš bilo šta. Apsolutno nema šanse, kukuruz ne može da proizvodiš ekološki. Kad bi primenio ekološke mere, imao bi rod tonu po hektaru, mislim, nema veze. To sve priča za džibere i ono što Vučić pokušava da uradi, što je negde, kako bih rekao, niko se ne suprotstavlja tome, a to je opasna tendencija, on hoće da izmesti priču u stručni plan. Da se pojave stručnjaci koji će daju svoje mišljenje. Prvo, oni stručnjaci koji njemu budu dali za pravo, pojavljajuće se na RTS-u, Pinku, Novostima, Politici, a stručnjaci koji njemu ne daju za pravo, sedeći ovde na ovom mestu gde ja sedim, i eventualno na još par podcasta, da se ujednači. Znači, on stručnjaci za i stručnjaci protiv. Da, ovo vidi 5 miliona ljudi, ovo vidi 5 hiljada ljudi. Tako je, to ti pričam. On će naprijed, ne sme da se ide u stručne priče, mora se, kažem, i ovo nećemo. Da je lekovito, da je dobro, da je, ne znam šta, nećemo. Tačka. Politička priča. Znači, potpuno politički se izjasnimo da to nećemo, nezavisno od toga da li je dobro. Da ne ulazimo uopšte u debatu da li je korisno ili nije korisno. Dobro, loše. Jednostavno nećemo. Kao narod, ako umemo to da kažemo i ako smemo to da kažemo, mi nećemo. I tačka. A ako ne umemo, ako počne sad stručna rasprava, te je, znaš, pa kad počnu formule ti pišu po tabli, pa kad Vučić izađe pa izvede obrazac neki hemijski na tabli, piši propalo, ovi ljudi, 90% Srba više gledao se ono, pokaže im sliku Andrića koji je ovo, ja stvarno kao ne znam. To će sad da razume hemijske formule, nema ništa od toga. Ali mi nećemo, čak i ovi ekolozi koji su napipali dobar izvor prihoda u ekologiji, a to smo gledali kod zelenih još 80-ih godina, kako je bilo više para, bilo je sve zelenije, znaš, tako da, to će biti i ovde. Tek oni nemaju pojma ni o čemu pričaju, ni ništa, su ljudi bez zanimanja. Bez zanimanja u tom smislu, poznavanje ekologije, tako. Znači, bitno je da to bude, da ostane politička priča, da ne pređe u to hemijsko objašnjenje. Ja mislim da je to važno. Ne znam kako će drugi, kako drugi misle, ali ja mislim da treba se ostane izvan rasprave o tome da li je to dobro ili loše, treba samo kažemo ne. Ne i ne. I bez objašnjenja, ni Vučić ne daje objašnjenje zašto da. Daje, ali to je sad već u sferi ono stripa, kao bit ćemo bogati, poteći će pare,
Loznica neće, to su njegove običajne priče, neće znati šta će s parama i tako dalje. A on će dalje bude platio 130-140 hiljada i da gleda to sa tugom očima kako su ovi milioneri. Pusti tu priču. To ne veze. Njegove priče nijednog trenutka nisu ušle u meritum. I zato i mi ne treba da ulazimo u meritum. Ne treba uopšte da ulazimo u raspravu. Mi to nećemo. I tačka. E sad, ovi to ne umeju da izvedu. To sam siguran potpuno. Iz više razloga. Iz više razloga. Prvo, pocepaće se između sebe. Vrlo brzo će početi svađe između ekologa i ovo i ono. Tu će početi svađe. Drugo, više nisi siguran i ko je Vučić i ko nije. Sad ja treba da verujem ljudima koji su u decembru izašli na... Kad bi rekao izbori? Decembar pa jun. Decembar pa jun. Koji su izašli na izbore, Vučiće. Treba da im verujem da će oni zastupaju moje interese. Pa oni su upravo Vučiću završili posao. Što bi sad meni završili posao? Znaš, ja sam veoma podozriv prema tome. Veoma sam tako nekako. Ne verujem ništa. Dobro, i poznajem neke od njih. Poznajem ja skoro sve, nego stvari u tome da ti izlaziš sad... Prvo mi smeta ikonografija, to pogledaš prvu stvar. Sve se odvija kao da je ovo miting Srpske radikalne stranke. Sve su zastave, ikone, šajkače. To je režirao neko ko je bio u Srpskoj radikalnoj stranci. Ne znam, ti si mlad čovjek, ti to ne znaš. Ali, ne znaš iz iskustva, čuo si. Ovde ko je pravio nacionalizam, četnike i ono. To je pravi onaj ko nikad nije imao nikoga u četnicima. To su deca komunizma iz Udbe koji su rekli kako treba da izgleda četnik. Pogledali Bulajića, ovo je četnik. Takav četnik kakav se danas sreće u Drugom svetskom ratu skoro da nije postojao. Znaš, oni su uzeli one brada, kosa, redenici, pa nisu svi imali redenike i sve te stvari. Dakle, oni su napravili četnika iz stripa, iz filma. Tako su isto napravili i nacionalistu iz filma. Znaš, imaš nekoliko karikaturalnih likova, jedan od njih je gostovao i kod tebe. To su karikaturalni likovi... Srpski knez. Da, bom. I oni izgledaju kao nacionalisti, ali oni zapravo... Čekaj, bre, Ljubo, ti si neki Srbin i neki, nazovimo to, nacionalista. Šta bi bila tvoja prva dužnost? Pa za početak malo nauči srpski jezik. Da ga govoriš bez lupetanja, da naučiš malo nacionalne istorije. Ne mora da budeš profesor. Malo nešto, znaš. Ovi su svi izabrani kao da ih je neko pitao šta znaš o Srbiji, on kaže ništa. Ajde u nacionaliste. Kako se piše, ne znam. Kao spojeno. Ajde, bato, kod nas. Toliko karikaturalno, to stačno vidi da ih je neko birao po naopakim osobinama. Po izvrnutim osobinama. Kakve veze ima crkva sa litijom, ikone? To je potpuno obesmišljavanje čitave priče. Imaš gde da se moliš, ako si vernik, znaš šta ti je činiti, nemoj ikone, nosiš po ulici. No, može bude kao poziv i sveštenstvu da krene u proteste. Čekaj, je neko stvarno veruje da će sveštenstvo da krene u proteste? Pa deo možda. Da, možda će poslati služba nekoga da krene u proteste, ali generalno SPC prstu neće mrdnuti. Oni imaju klackalicu. Treba za litijumski Audi, BMW, novu. Ne, samo to nego, pa ti kad kažeš, neka crkva kaže nešto o ovome. Onda izađe Patrik i kaže, crkva se ne bavi socijalnim i ekonomskim pitanjima. Tačka. Onda 650 hiljada za renoviranje rezidencije, da bome, onda se bavi ekonomskim i socijalnim pitanjima. Interesantno. Samo ovako, flip, znaš, za čas se bavi, čas se ne bavi. Kako je pošla ta vest, nezapaženo? 650 hiljada evra za renoviranje kod Patrijarha. Pa čekaj, su skoro dali za Anu Brnabić. Znači, mislim, Patrijarh Pavle da nije potrošio za ceo svoj život 650 hiljada evra. Nije potrošio ni deo toga. On je bio jedini, kad je pokojni Patrijarh German raspisivao, vladike se žale da imaju male prinadležnosti. I onda je German raspisao, 18 vladika je bio ukupno tada u SPC, pismo da se svako izjasni koliko mu treba para da bi pregurao mesec. Jedino je Pavle odgovorio, kaže, ni ovo ne mogu potrošiti što ima. Što znači da su drugi već tad imali tendenciju o potrošenju. Inače, ono što je interesantno, najveći kritičar patrijarha Germana, zbog raskoši u kojoj je živao, imao je kadilak iz 50. neke godine, ono, su poslednji iseljenici, je bio, ko? Pa Kačavenda. Čovjek koji ima dvorac. Pa kad je on postao vladika, onda je sve super, teraj. Mi smo vrlo čudni ljudi. Vrlo čudni ljudi. Pa dobro, ali ovo... Okej, ikone, molim.
Ja razumem to. Kao kroz razumem. Hod neki mogu tako vidim. Mogu to da razumem, ali neka se odvoji od... Neka idu krsni hod ako hoće, isteraju đavola, neka kade, nemam ništa protiv. Vera je ovako jedna stvar koju ne možeš da preskočiš. Neki ljudi veruju, neki ne veruju. I to je u redu. Ali ne treba ovaj protest se time kompromituje. Protest treba bude jedno veliko ne. Bez ikakve ikonografije, bez šajkača, bez ičega, jedno veliko ne. Neko ovde šta pokuša? Sa ovim protestima, ja mislim, znam i ko pokuša, sa ovim protestima pokuša da izgura drugosrbijance iz priče. I da ovaj protest postane, da ih iritira, da ne dolaze na proteste, da gledaju ikone i krsne hodove i sve to. Zato, kažem, treba se odvoji. Da ne dođu drugosrbijanci i onda ostane samo Vučićev ekipa patriota. Koji na kraju poslednjom snagom popuste. Svaki put. Bore se i na kraju popuste poslednjim, a to ima snage. Gledao si prošle godine što je. Da. To se sprema i ove godine. Nema šanse da ne bude tako. To se predstava. Čekaj, jesi gledao novine od jutra? A što mislite da je to cilj te ikonografije da ove prvo oteraju se protestu? Tako je, da oteraju prvo drugosrbijance koji su radikalniji nego nacionalisti iz nekih svojih razloga su. Da, oni su alergični na ikone i slično. Tako je, oni su alergični da vidi i počne se češeći i vidi ikonu i to. I oni, samo da se oni oteraju. Time se ekipa već podelila. Već je oslabila, jel' tako? Dobro. Pa onda kad krenu da ih šetaju od vlade do skupštine, pa ono, krsni hod medijskom trasom, pa opa ono, sledeći put i trećina nema na protestu. Kako je bilo prošle godine. Ajmo, i onda kaže na kraju, šta ste uradili? Pa kaže, narod neće se bije. Kad si to tačno saznao? Prvog dana ili posljednjeg dana? Kad ste to probali? Pa znate da neće. Sve je na foru. Sve je na foru. Ja tačno vidim kako će ovo se završiti, sve mi je jasno. Postoje stvari, kad razmišljaš, postoje stvari koje su prirodne i moguće, logične. I postoje stvari koje su neprirodne. Tebi su, recimo, juče Smederevci i Borani u svojim gradovima protestovali protiv litijuma. Je li tebi to prirodno? Možda bi, recimo, Borani imali protiv nečeg drugog da se žale. Prirodnije protiv Ziđine ili protiv Železare. Ziđin te truje danas, a Rio Tinto će te truje za 3 godine. Tebi truje danas decu. Tebi to ne smeta, nego se boriš protiv Rio Tinto. Meni to ne deluje solidno. Isto Smederevo, na što svi žalite? Na Rio Tinto koji ne radi. A ne žalite se na Železaru koja vas sad truje ovog časa. To nije logično. To nije prirodno. To je zanimljivo da nikad nije bilo blokada tih trovačnica, ni Beočinske cementare, ni Železare Smederevo, ni Eliksira u Šapcu, ni u Prahovu, nikad. U 7 uveče ispred Skupštine, subotom i to je sve, nema, niko ništa ne blokira. Niko ništa, znači, debre, očigledno da ne smiju to da rade. Jer onda će padne tamburanje, onda će stvarno Vučić izvede policiju i polomi. Ziđin je eksteritorijal, ja ti garantujem da naša policija ne sme dođe. Ja ti garantujem da ne smije dođu unutra. Kao veliki Trnovac. Kao Ling Long. Nema bre, jesu snimili one u Ling Longu kako deru mačku i jedu. Aj ti oderi mačku, vidim koliko će robijaš. Znaš, tako da sve ovo ide u lošem pravcu, u pravu si. Treba otići tamo gde je centar problema. A ne skakati po Beogradu u 7 uveče. To je potpuno besmisleno. Što znamo iz iskustva, to više ne moramo da budemo, znaš, naročito inventivni, to znamo, gledali smo. I da ponovim ovo što volim, to je ovu rečenicu, zdrav čovek ima 1000 želja, a vrhovni bolesnik samo jednu. Da se obrati naciji u udarnom terminu. Da kaže samo dve, da kopa litijum i da se obrati naciji. To je to, vanredno, da se obrati naciji. Pa jeste, ali on to dobro radi. To iritira tebe, iritira možda 30% ljudi u Srbiji. Pa, mislim, ipak više od 30 iritira. Pazi, ja znam ljude, to nije moj otac prvi, aj sad nije to lepo, nije... On sebe napravio reality. Ja mislim, moj otac toči endorfin kad vidi Vučića. Čudi me da mu još nije pripisao stan, mislim, ono, obožava ga. Razumeš? Istinski ga obožava, ne glumi, meni ne glumi. Takvih ima koliko hoćeš. Vidio si istraživanje Đorđe Vukadinovića o litijumu po godinama. Da mladi između 18. i 29. 8:1 je protiv kopanja litijuma. Preko 60. godine 1,5 je za kopanje, 1 nije. Znači, od prilike 3/5 su za kopanje. Da se kopa. Da.
Ima ljudi koji ga vole, mi to pocenjujemo, znaš. Mlade ljude mrze da izlaze na izbore, a nikad nijednog penzionera nije mrzao. Tako da... Koliko se, ono, pričamo o budućnosti, pola tih penzionera neće dočekati kraj mandata, ali izlaze. Pa kad imam, kažu, dobit ćete povećanje penzije od januara. Ako računamo da se prosečna penzija u Srbiji uživa 14 godina, je li tako, 14 godina, 4 do 5% penzionera će biti mrtvo do januara. To li dobio to povećanje penzije? Ali obit će predsjednik. Da, sad zamisli tek na 2-3 godine. Kao, i Vučić dobru stvar radi, on najavi povećanje penzije u januaru za decembar. Onda to ponovi još jedno 40 puta do januara i ovi ko da su dobili. Znaš, oni uopšte uspeo da ubije u narodu, potpuno je ubio vremensku dimenziju. Srbi više ne mogu da strukturiraju stvari u vremenu. Juče, prekjuče, onomad, sve se pomešao. Ja sam ostao racionalan, koji ti? Ja prosto volim matematiku, volim da čeprkam po tim stvarima da vidim šta tu ima. Znaš, ono, a ne ono bajke, imat ćemo milione i ovo, ono. Pusti ti to. Milioni su na dugom štapu, nego šta mi imamo danas u frižideru. Ja sam prost čovek. Znaš, nisam nešto u bajkama. Tako da, a on se igra tim koji su u bajkama. Kako je uspeo temu inflacije potpuno da izbjegne? Nedavno sam bio u Crnoj Gori i otišao sam u prodavnicu i nešto sam računao će koštati 100 evra, ispostavilo se da je nešto 57 evra. Da je to koštalo. Ti si po srpskim cenama računao. Ja sam računao po našim cenama i to sam... Tako sam i odvojio i sve i dva puta pitam na kasi da niste nešto pogrešili, možda nešto niste otkucali, gledamo da li se sve slaže, sve se slaže i sve je otprilike skoro duplo jeftinije. Govorimo o prodavnicama. I govorimo uglavnom o našoj robi. O našoj robi sve. Pa da. Pa znaš, iz Bratunca, prodavnice iz Ljubovije donose robu, našu robu, iz Bratunca. Toliko je jeftinije da im se isplati čak i da plate porez na to i opet imaju veću maržu. Kako je on uspeo tu temu potpuno da izbaci? Zahvaljujući opoziciji. Opozicija ga nikad ne pritiska na nezgodnim temama. Jedan jedini čovek u Srbiji skače na njega za ekonomske teme, to je ovaj Nikezić. A Dušan Nikezić? Dušan Nikezić, ne znam sad kod koga je on, da li kod Đila se. Kod Đila se, ja. On je jedini koji ga pegla za to. I to stručno ga pegla, baš. Odlično. Svi drugi se pravi da ne vide inflaciju. Pazi, inflacija, svaka država se negde raduje inflaciji kao država. Iz dva razloga. Prvo, porez na promet ti raste. Što je roba skuplja, ti više ubiraš poreza na promet. I druga stvar, lakše se oslobađaš svojih dugova prema stanovništvu. Ti sad isplaćuješ penziju koja je realno 20% manja nego što bi isplaćivao bez inflacije. Jeftinije se lišaš svojih dugova, a više ti ulazi u kasu. To više pojede vreme, ali tog trenutka kad ti uzmeš, to vredi, znaš. Tako da... I da ne govorim da sam siguran da su baroni SNS-a i razni kumovi, jer, pazi, što kaže svaki čovjek, bolestan čovjek ima, ne, kako kaže, zdrav čovjek ima hiljadu želja, a bolestan samo jednu da bude kum, od glavnog kuma. Tako da, suštinski, ja sam siguran da su mnogi zaradili na toj inflaciji. Da je to jedan od motiva što ona nikako ne prestaje. To neki kumovi opet prle Srbiju na tome. Uglavnom, tu je temu uspeo da izbjegne. Kako i to je proteste, se vratimo na tu temu, ipak je ovo značajno, jul mesec, veliki odziv ljudi, znamo svi da su ljudi uglavnom po godišnjim odmorima, odmaraju, u svim ovim gradovima, dosta dobar odziv. Pa neka i dobar odziv, ja nemam ništa protiv. Ja sam gledao 2-3 ta mitinga, slušao govornike, gledao sam u Mladenovcu, ubili su ljude. To se pričaju biografije, to po 20 minuta. Onda sam gledao u Požegi, ubili su ljude pričom. To tako ne ide. To kao da rade protiv protesta. Oni ne shvate. A znaš šta je iza svega toga stoji? Dok se priča, Bože pomozi. A kad treba nešto se uradi, tu zapne stvar. Prvo pitanje je šta ćete ako slučajno Vučić ne uvaži vaše zahteve? Pa mi ćemo šetati, dobro. A šta ako i šetnja ne pomogne? Uvek se, na kraju kraja, dolazimo do jedne tačke kad mora da se radikalno brani svoje stanovište. A mi smo tu tanki. Jer jedan pendrek po leđima ovim rozekušuljašima ruši čitav svet, čitav sistem vrednosti, znaš, i tako da je. Tako da, dok se, to ti je kao u policiji.
Kad ti uopse, dogod pričaš sa inspektorom, nema batina, kad se čutiš, počinje batine. Znači, tako ti ovo isto važi. Dok pričamo, nema frke. Kad prestanemo pričamo, šta ćemo onda raditi? Onda se me pulamo oči i da kažemo, vidi, mi smo opet zajebavali 100.000, 200.000 ljudi po Srbiji šetali, a narod neće se bije. Evo, ja im sad kažem, narod neće se bije. Šta ćete raditi s tim? Vođe protesta. Recite odmah, pitajte narod odmah, jel hoće se bije? Ako neće se bije, se razilazimo. Da ne bude ono sad kao šetamo se 3 mjeseca i kad nam posljednja kap energije isturi iz organizma, onda kažu, ej, ipak nije mogo, znaš. Ribnikar, je tako? Šta je bilo? Ne. Par mjeseci džumbusa. Jesi čuo da neko iz opozicije... Nije bilo džumbusa, ono je bilo... A dobro, bilo je mnogo ljudi, bre. Jeste mnogo samo ljudi, ali priča... nije bilo... Mislim, oni su sa onim brojem ljudi mogli su da zauzmu sve institucije, da sruše ove televizije, da pa to bude zahtjev. Pa neko se potrudio da to ne urade, znaš. E, sad, ti imaš tu... Pazite, jednu stvar, oni su u tom trenutku, na primjer, ima 250.000 ljudi, oni su mogli da ugasi i RTS, i Pink, i Happy, sve televizije su mogle zatvoriti. Mogli su zatvore Beograd tako kvalitetno da nijedan auto ne može ući i izaći iz Beograda. Mogli su da urade spreče, recimo, ujutru snabdevanje Beograda. Kad stižu kamioni iz PKB-a, iz ovoga, iz onoga, stižu kamioni sa hranom, mlekom i ono, blokiraš i Beograd će ostati bez hrane tog dana. Međutim, ništa oni od toga nisu radili i neće uraditi ni sada. Ne zato što narod neće se bije, nego zato što ja mislim da ni ne postoji ideja da se ovo ozbiljno sprečava. Ja mislim da Vučić sa ovom pričom o litijumu, ne znam, može da se desi da pogrešim, ovo ne tvrdim za opkladu, ali mislim da bi njemu odgovaralo i Rio Tintu zajedno da se ovo sve prekine zbog niske cene litijuma, se kaže odustajemo, koliko ćete ne platiti odštetu, tu je Zorana Mihajlović rekla, ako se sećaš da nemamo nikakvu obavezu prema Rio Tintu. U međuvremenu se pojavila neka sitna obaveza od 500 miliona, pa je u međuvremenu narasla na milijardu. I ja sam tu počeo, upalila mi se lampica, pojavljuje se nešto čega nema, neka lova za odštetu. Rio Tinto. Na osnovu čega? Pa na osnovu toga što su oni kao trebalo da istražuju, pa smo im mi posekli krila, znaš, i narod, ovaj pokvareni narod, ne da nam da zaradimo, tera nam Rio Tinto, znaš, i to, fuj. Da, mora neki ugovor da postoji. Ko će to poverati? Ti i ja. Nema veze, samo će jednog dana reći, eto, niste protestanti, bagro pokvarena, oterali ste mi Rio Tinto koji bi vozdigao Srbiju, ono, bili bi ko Švajcarska i ovo, sklonili bi Rusiju sa 3. mjesta u svetu po ekonomiji i sve to, i sad moramo još da platimo odštetu. Koliko? Aj, znaš kako to onda izgleda? Gledao si ko... Da, opozicija će biti kriva što nemamo pare u budući. Ne. Narednih 5 godina. Gledao si ko to tamo peva. Dobro, čiča, koliko da nas pustiš da prođemo? Pa kaže, 100 dinara. On ulazi u autobus, kaže, ne da čiča da prođemo da se ne plati. Koliko traži? 200. Znaš, te fore uvijek prolaze. Tako da Vučić ima win-win situaciju. Ako odustane od Rio Tinta, ošamarit će nas jedno 2 milijarde kao da damo Rio Tinto šatro, ako Rio Tinto radi, dobit će opet i od njih nešto, on ima win-win situaciju. On ne može loše prođe u tome. Mi možemo. On ne može. Dobro, ako ga protesti otraju sa vlasti zato što on ne odustaje od Rio Tinta, hoće dalje da, hoće da se nastavi taj projekat, blokade puteva, protesti, prekid plaćanja dažbina, tako nešto, to može bude luz-luz situacija. Može bude svašta. Međutim, da bi neko izgubio, neko mora da dobije. To je ono što Srbi hronično preskaču pogledom. Mora postoji dobitnik. Ne može onda izgubiti, a da niko ne... Narod će opet izabere nekog Vučića. Narod je vrlo opasan. Te priče o narodu kao izvoru pameti su vrlo opasne, kao narod će da izabere. Narod, kad bi sad trebalo nas 10 da napravimo playlistu za kompjuter, tu bi bilo svega. Neko bi stavio Šemsu, neko bi stavio Beethovena, to je vrlo opasno. Narod je potencijalno vrlo opasan. Narod treba da ima mozak koji ga vodi. I, pošto srpski narod nema mozak koji ga vodi, ne vodi ga kao srpski narod, vodi ga kao birače, Vučić u ljudima samo to vidi, on ne vidi čoveka, on hop, pogledom, znaš, i to. I one fore koje izvodi u Studenici, ili tako beše? A ovo je u crkvi, kada je drep, ono. On to radi stalno. Samo što je ovo sad bilo snimljeno, znaš, ali... Dobro, i ovo je ono što narod razume. Zato što ja sam primetio, mnogo puta sam pričao o ceni stadiona, ima već godinu dana kad sam pokrenuo tu temu, da je to zapravo kopija stadiona San Mames. Kad sam pričao o renoviranju ložionice, o ceni po koje su prodate zgrade,
I to sam navodio baš te crno-bele primere, to onako narodi prihvati i ne baš. Ali ovde gde su oni videli da je on ukrao par stotina dinara ili par hiljada dinara i to u sred manastira, to su već onako razumeli da je on. Tek su tu razumeli, pa on je stvarno lopov. Dobro, ali i narod bi to isto radio. Kod nas postoji izreka... Pa znam, ne bi narod krao u crkvi. Ne znam, naš narod lepo kaže što oko vidi, ruka ne propušta, znaš. Nismo mi baš tako nešto visoko morala narod, znaš, drpili bi i mi. Nema veze, nego prilika čini lopova. Dobro, on je bio tamo u prilici... Pa bio u prilici, ali dobro, i to je lepo. Ja sam čekao nastavak romana da će biti. Znaš, kao, Pero, daj mi 100 evra da vratim Žiki, ono, u studenici, znaš, da uzme još od nekog da ga ušamari, kao da vrati onom prvom i da napravi piramidalnu šemu. Znaš, ono, međutim, ne znam što se dalje dešava. U svakom slučaju, on ima win-win situaciju, mi imamo lose-lose situaciju. Nas nema ko da vodi. Reci mi jednog lika ili jednu organizaciju koji bi mogli da zamene Vučića. Dobro ili loše ga zamene. Ko je taj koji ima veću podršku od 15% naroda? Prvi sledeći je Dačić. I to je 7-8, koliko? Da, i možda Đilas. Ali hoću ti kažem, ti nemaš sad na izboru Vučića i Čečila. Nego imaš Vučića ili Đilasa. A daj Bože da njih dvojica nisu ono da se usta ljube kad se vide. Mislim, to ti je ta priča. Mi nemamo onoga ko će dobije. Vučić može da izgubi, svako može da izgubi. Ali nemamo dobitnika. Srbija uopšte ne radi na tome da dobije dobitnika. Sećaš se kako je Koštunica proguran kao dobitnik? No, možda ovo samo Manojlović, on je imao koliko 17% u Beogradu. Ne bi volao da se to desi. Meni samo Manojlović izgleda kao novčanica od 3 dinara, toliko mi je verodostojan, znaš. Meni, možda je on divan dečko, možda on prevodi babe preko ulice, možda vodi mačke u azile, ne znam ja šta on radi u slobodno vreme, ali meni je, tako, meni izgleda, ne kažem da on to jeste, ali meni izgleda kao muljaš. Neko ko hoće dobro da prođe i ko je dobro povezan sa strukturama. Znaš, takav utisak je, možda je divan dečko, možda se ja sve varam, a ja tako mislim. Kako će on izgledati svi ovi protesti? Sada je najavljen veliki protest 10. u Beogradu, očekuje se više desetine, možda čak i stotina hiljada ljudi, ja će doći velika energija naroda u ovo. Mislim da, ne verujem sada da će narod ponovo da pristane da ih neko šeta kroz Beograd i slično. Jer to da se razumemo, sad svi znamo, ako krene šetnja bez, a da nije neračunao tu da je ono neki rušilački pohod konkretan, tako nešto šetnje svi radi znamo, šetnja, da, to je radi u vezi, kondicije. To je u vezi sa kritičnom masom. Znaš, kad kaže kritična masa... Znaš, ja znam, oni uvek gledaju šta je jako bitno, opet pa službi bezbednosti, to je da narod šeta, da ta energija ne ode, ne eskalira, zato što je narod nervozan kad je na jedno mesto, ovako kad šeta, tu se izmali... Relaks. Pa da, to je relaks. To je relaks za sve, ako narod pristane da ih neko šeta kroz Beograd. Ja mislim da narod ne treba pristane na šetnju, taj, to je već prolazio. Ali ako narod pristane na šetnju, pristaje i na ostatak igre. I onda nema ljutnje. Znaš, jer svi dobra znaju... Dobra rečenica, ovako, pristane na jednu stvar, pristaće na sve. Jeste. Jer ti sad vidio si gde šetnje vode. Usmanjivanje. Nema veze, energija je u ovom trenutku dobra. U ovom trenutku je dobra. Ali ne znam gde će to dovede. Ljudi koji će voditi to, ljudi koji će upravljati time, su do sada više puta pokazali da niti umeju da upravljaju, a možda i neće. Ja sam vrlo skeptičan prema tome. Dok ne vidim nekog drugačijeg i novog. Bilo je 2015. godine u Crnoj Gori, oni veliki protesti protiv Mila, kad je čak i Batine su pale, ono Martinovića, te i dubio panduri od Batina. E, na tim protestima, te se veđe... 2015. Da. To je bilo ono Saša Pejanović. Jeste, jeste, jeste. Ozbiljna frka je bila. Da, da. I Pokojni. Tu pričaju Mandić, Knežević, tu se ređaju šampioni, tada i Medović bio u ljubavi s njima i to. Tu se ređaju priče, znaš, i sve to. Narod ono je i nije nešto zagrejan, znaš. Pojavi se jedan tip iz Nikšića, radnik. Zapalio ih je kao šibicom. Znači, onaj narod im je rekao, ajmo sad u skupštinu, ovi bi probili kordon kao paučinu, znaš, naložio ih, ume. Pogodi da li su ga ikad više zvali. Nikad više. Koji će im takav? Znaš, njima treba neko ko je tako ono, mi ćemo reći, poručit ćemo vlasti to i to. Što će im poručiti?
Pa, valjda to što ste se skupili već jeste neka poruka. Drugo, šta je kritična masa? Ja stalno slušam priče, ako izađe toliko, to je kritična masa. Ja tvrdim da kritična masa koja mirno šeta može bude milion, potpuno je bezopasna. Ne postoji kritična masa mirnih demonstranata. Samo u svijet stoje. Se rasporede po Beogradu, onako, i to je kao kritična. Nije to kritična masa. Kritična masa je ona masa koja je spremna da se bori. I to je to. Ako nije spremna da se bori, ona nije kritična masa. Za koga je kritična? Mi je najjači deo kad služba hoće da... Kad ima strah da li će neki proces da uspije ili ne, pa onda ono krenu, prvo idu sa muzikom, znači tu je ono neki u civilu koji pušta i to onda ide Đorđe Balašević, ide nešto opušteno, lagano, da se narod relaksira, si nema... Plešu, ono, stiskati. Pa malte ne, nije baš dotle, ali to je jedan od metoda, drugi metod je šetnja, treći metod je da svako ko nešto tu uradi nebitno, ne kažem, sigurno nekad ide su to provokatori, ali da se svako proglasi tu za provokator, ubačen, kogod nešto ono predloži, pogotovo još ako je pametno i tako, ili ako je nešto konkretno, tako ako da, ali mislim da se sad i narod dosta naučio svim ovim cakama. Ja se nadam, znaš, ponižavajući će biti za ovaj narod ako ništa nije naučio. Ali mitinzi počinju, jesi bio nekad na mitingu SRS nekom, jesi dovoljno star da pamtiš to? Jesu, kako? Kako počinju? Prvo idu pesme o Šešelju, tako, četničke pesme o Šešelju, da. Heroju koji se borio još sa Turcima i ono to sve je priče koje on platio, razumiješ, ono, guslare. Onda, kad se on pojavlje, počinju tu baklje i ne znam ono, i spremte se, spremte. I onda znaš da se pojišeš. To je jedna vrlo sigurna koreografija, oprobana, to nije sad ono improvizacija. To je u minut spremno. To se i sada dešava. Prvo ide, što ti kažeš. Muzika, pa onda neki krešćendo, pojavljaju se govornici, hvataju onu šišarku, ono, pa se obraćaju, kaže, mi njemu poručujemo ovo, ono, ako ne uradi do tad i tad, mi ćemo radikalizovati protest. A to znači... To znači ništa. A to znači ništa. Ja ti kažem, Beograd može se zatvoriti bez problema. Ko hoće da radikalizuje protesta, da kap krvi ne prolije. Samo Beograd bude dva dana gladan, da ne mogu da dopreme hranu u Beograd. Oko, pa viš kako će izgleda. Međutim, to niko neće uraditi. Ja tvrdim da oni... Ne, vidjet ćemo. Zašto ja mislim... opozicija ne iskoristi ovu priliku? Ovako više nikada neće imati, vrlo verovatno. A šta ti misliš na čijoj strani je opozicija? Zašto misliš da je opozicija protiv Vučića? Zato što se zove opozicija. Pa tako, kao tako kažeš. Tako je osnovna postavka, jel da? Da nije li to bila i Milica Zavetnica, opozicija, do skoro? Pa jeste. Pa eto ti pričam. Sad, u ovoj opoziciji već postoji nova Milica Zavetnica. Vučić nas je naučio, pokupio je pola Demokratske stranke, je li tako? Gocu Čomić, koja je bila najbolji polaznik. Možda i više pola. Od onih barona Demokratske stranke je pokupio skoro sve. A i sa ovo što još nije pokupio, sa njima je sigurno u nekom kontaktu. Nebo, pa ko je posljednji bio? Bastać? Da. Je li tako? On je posljednji preskočio. Na ovu stranu. Da, zvanično. Pa ko je... Sad kad bi krenuli da ređamo ko je sve preskočio, Dejan Bulatović, je li ti bio nekad gost? Jeste. Je li bio oštak? Kleo se da je, da, ne protiv. Onda Stamatović, šampion. Kad pogledaš koliko ih je on pokupio, pa nemoj da misliš da su sad svi pokupljeni. Još postoje opozicije, oni koji se nude. Sad su neki na rezervnoj klupi, ali mogu lako da uđu u igru. Koga očekujete da će u narednom periodu? Narednih, u sledećem, da kažem, prelaznom roku, zimskom? Otkriće se, naravno, to je za izvežbano oko očigledno. Sljedeća je Narodna stranka. Dobro. Ne. Gajić, jo, ova, kako se zove muzičanka, Parlić, jeste tako da je Ivana Parlić? Da. Ona je sad izašla iz Narodne stranke kao bitno razočarana Narodnom strankom, kao nije očekivala da će oni sarađivati s Vučićem. Naravno, Ivana Parlić traži neku stranku gde će opet bude poslanik, jer je jasno da je ovo propala priča sa Narodnom strankom, ali sljedeći neka se pripremi Vlada Gajić, recimo. Oni su najtanji. Što se tiče Demokratske stranke, moguće su prebezi opet. Što se tiče Save Manojlović, ovaj, oni su više Vučićevi nego svoji. To nema govora, mislim, to je potpuno očigledno. Srbija nema još najbolja opozicija da bude paradoks. Najbolja opozicija, možda baš čovjek koji je najbolji s Vučićima, to je Đilas. On je najozbiljnija opozicija. Ovi drugi su svi landara pišore.
imaš poslanike, imaš političare, ljudi koji imaju partije, koji izađu i kaže, nas ne interesuje politika. Kad sam to prvi put čuo, pala mi fioka, nisam mogao da verujem, ti si poslanik, sediš u skupštini, imaš partiju, ne interesuje te politika. Šta ćeš tu? Šta vas interesuje? Pa da živimo da lepo, da živimo normalno. Drugo, šta vas još interesuje? A ljudi vole te floskule, prazne parole i slično. Znaš, narod vole da sluša gluposti. Mislim, znam po gledanosti, one najgluplji programi su najgledaniji. Znam ja to, nego priznajem da, evo, posle toliko godina gledanja, ti stvari još uvijek mi ne ide u glavu. Šta je vaš program da živimo normalno? Pa sad pazi, šta je za... Pa da, ali to pogađa svaku čovjeku, svaku bi živio normalno. Šta je za nekog ljudoždera normalno, recimo? Svaku vidi normalno što je za njega normalno, je tako? Ili, hoćemo da živimo kao sav normalan svet. Super. Da li to uključuje Masaje, Zulu ili uključuje Šveđane, šta reci mi, šta je normalan svet? Ili, hoćemo da živimo u zdravoj sredini. Kao, mi se borimo protiv Rio Tinta. Evo vam Bre Ziđin, evo vam Ling Long. Evo vam 300 čuda. Dobro, ima domaćih ovih trovača, ništa. Ljubo, bre, imamo deponiju u Vinči, ovde je 7-8 km odavde. To nas ne interesuje. Mi smo za zdravu životnu sredinu u Loznici. Budi Bog s nama. Cela priča ima takvu postavku da je bolesna i zato će se raspadne. Ti mora, ako si iz Smedereva, pa valjda ti je bliži problem Željezara. Ako si iz Bora, valjda ti je bliži problem Ziđina. Zašto se boriš za neke tamo stvari koje su sutra će te trovati? A to što ti danas te truju nema veze. Ba da, oni su ljudi zadovoljni, imaju veće plate, doduše neće imati penziju jer neće doživeti, ali... Oni su ljudi navikli. Ne znam, ja ne bi tako trampio zdravlje za platu, a ako oni tako hoće, nemam ništa protiv. Međutim, to podriva priču o zdravoj sredini. Onda okej, i ovi u Rio Tintu će imati velike plate, to nema nikakve sumnje. Ako je smisao života plata, onda to treba otvoreno kažemo i da prestajemo da pričamo abstraktne priče. Ako je smisao života da se napunimo stojan pare u džepu, okej, recimo to onda. I da ne vučemo ovoliki narod po ulicama, ga zajebamo, izvinjam se na izrazu, ali dajde ga ne vučemo po ulici onda. Ako je smisao života da ja budem poslanik i da imam 5-6 poslanika, varim jedno 25-30 hiljada mesečno, razumeš i koliko ima Savo, nije ni važno, ne znam. Okej, ako je to smisao, pa pomerit ćemo se da vam napravimo mesto. Ajde, nema veze i proživite malo. Nemojte nas zezati, nas izlačite na ulicu da kompromitujete naš bes i nezadovoljstvo. Obećajte ovom narodu da ćete makar probati to da sprovedete radikalno, a ne da mi kilavite svaki put ono, ajmo danas medijska trasa, ma daj. A šta je isto zanimljivo, ko da obeća? Praktično si ne zna niko rukovodio im protiv. Saznaće se, otkriće se kao i prošle godine. U nekom trenutku će neko duvati šišarku od ovih barona. Ovih velikih igrača, neko će duhvati šišarku, neće... A mislim da sada plaši da uhvati. Zbog raspoloženja naroda. Tako je. Jer on je jednom kao pobedio Vučića, odnosno ga zelom, to je karikaturalna pobeda kojemu je Vučić dao težinu za budućnost. Kao, evo, ti si pobednik nadamnom sine. Ono, Marva odmah za njim, kao Savo pobednik, znaš i to. I sad zamisli tu situaciju, Savo na čelu protesta i protesti propadno. I Savo nazad ispod cenzusa. Znaš, nikome se to neće. To će sad bude, prvo će beže od šišarke. Oni bi volili da budu organizatori, ali da ne podnesu odgovornost. Jer ni prošle godine nisu podneli nikakvu odgovornost za onaj fijasko protesta, je li tako? Povodom Ribnikara i Dubone. I još, što je interesantnije, onog trenutka kad su ušli u Skupštinu, nikada više nisu pomenuli ni Ribnikar ni Dubone. Tako da ja opravdano sumnjam da je to bio njihov cilj. Ipak, ulazak u Skupštinu je to bilo glavno. E, ja sam prošao skoro kroz Dubonu. Ja nisam neki osjećan čovjek. Ja sam prilično grubijan, onako po prirodi svoje. Srce mi se pokidalo kad sam vidio murale one dece tamo koje su pobijane. Ne znam kako srce imaju ovi ljudi koji su njih koristili da bi se nagurali u Skupštinu. Ne znam kako srce ti ljudi imaju. Ovo kaže najozbiljnije, mene plaše takvi ljudi. Znači, za tebe su svi drugi ljudi samo sredstvo. Zašto bi onda verovati je stalo da se boriš protiv Rio Tinta? Možda ti i to sredstvo za dalju promociju. Znam, ako ne ide kroz tu političku borbu, kroz te neke opcije, ako nemamo... Na koji način onda? Mislim, došli smo baš u apsurdnu situaciju, ne kažem, uvijek je postojala i lažna opozicija,
Ali nikad nije bilo da ovakva situacija, da maltene cela opozicija nam je lažna. U pravu si, jeste. Međutim, uglavnom jeste lažna. Nema tu neke priče, to svi vidimo. Nego prosto mi želimo da to ne bude tako, pa ih onda mi pravdamo više nego što bi trebalo da ih pravdamo. Zapravo, Srbiji je potrebna samonikla, autentična priča. Znači, ne oni koji su programirani, koji proizvode službe i tako dalje, da slučaje izbaci ljude. Kao ovog Nikšićanina što je tamo napravio cirkus. Da je ono bio čovjek drugačijeg nerva, peo bi se on sam, otimao bi mikrofon i potpalio bi masu, nego on bio pristojan čovjek, nije hteo sa ovim. Inače, treba ti autentična poja, treba ti neko ko... Ja čak i kad vidim onog dečka, se Simonović preziva, onaj tamo iz Nedeljica, brada, šajkača, mlad čovjek. Vole drži šišarku, tamo drži govor i to. Drugi put, nemojte decu povesti, znaš, kao šta, tući ćete se. Znaš, i ja to gledam i vidim ga, samo mu fali ovaj poslanička akt, tašnica sa narodnim motivima, ono, vezena. Znaš, priča. Mislim, on bio kandidat za poslanika, nisi siguran. Ne znam šta god je bio, nije važno. Srbije je potrebno nešto autentično. Niko od ovih ljudi koji su danas i na vlasti i u opoziciji nije zastupnik srpskog naroda. I interesa srpskog naroda. Srpski narod ima mnogo šire interese nego što je Rio Tinto, nego što je... Mnogo su šire interese. Mi smo narod koji je totalno izbačen iz putanje. Mi slobodno lutamo kroz istoriju bez ikakvih predstava časti, moralu, bez znanja, bez ičega. Tonemo. Da li može ovdje da se desi neko autentično, da se pojavi u sred protesta, uzme i on i odluči, nećemo više Vučića, menjamo ga u desetoga, menjamo i njega, rušimo ove televizije, ove što nas nerviraju, taj deo, nema šta, ukidamo program, menjamo urednika sa licem podatka, kao što je bilo 5. oktobra. Bilo bi batina, bilo bi frke, znaš. A ko bi se tu kao sa druge strane, znači meni stalno pričaju ko policija, batinaši, koga bi on to angažao? Angažao bi i policiju i batinaše. Sećaš se one kad je bilo ono, da, beše juli mesec 2020. kad je drugi put hteo da nas zatvori, pa je protest bio onaj... Kako se nešao, 7. jula? Najspontaniji protest ikada. Meni je tako izgledao. Pošto je protest bio... Bio zvao ljude. Jeste. Šta je on uradio? Ubacio je... prvo demonstrante, da bi policija dobila opravdanje da bije, tako? Ali nije baš, prvo veče, to ja pokušavam ljudima da objasnim, mislim, igrom slučaja poznajem te ljude koji su bili u prvom redu, veliku većinu njih lično poznajem. I to nisam ja tamo primetio neko da je ubačen, jednostavno to je bio bez. I to je bilo, to su bili ljudi od nekih 30-ak, tako između 25 i 40 godina. Pa nije preveče ni bilo batina. Kako nije, prvo veče je bilo, bilo je gore stotinak policajaca onih u kordonu i bilo je par hiljada ljudi kad je krenuo haos ispred Skupštine. Mislim, ti ljudi, mislim, ja te ljude poznajem zato što su oni stvarno svaki put se odazivaju zadnjih 15 godina, bili su više puta u stranim ambasadama, u McDonald'su, u svim mogućim objektima koje ono... To je bio veoma spontan protest i... Nije, zaista nisam primetio to da je neko bio to ubačen. E, sutradan, drugi, treći, četvrti dan... Su se pojavili oni što gađaju policiju pa je stalno promašuju. Gađaju flašama pa je stalno promaše, ono, da, sa 3 metra ga promaši. Ne, prvo veče nije bilo mašenja, uhodana ekipa. Možda, više se ne sećam dobro, ali znam da je u nekom trenutku policija prošla... Nisu mogli, sam im Viber spremio, nisu mogli nikoga da oteraju. Sa ispaljenih 150 suzavaca nisu uspeli da rasteraju ljude. Oni su i uporni ljudi i to i, kažem, znači, ono, i to nisu bili neki ljudi, sad misle, to su neki huligani. Mislim, ja, kažem, poznajem dosta tih ljudi, uspešni ljudi, porodični ljudi, normalni ljudi, samo jednostavno su protiv zaključavanja. On je odlučio i on će nekog da zaključa. Samo da čujem sad na ovom protestu 10. Prvi koga čujem da kaže, policija je narod, narod, znaš, ono, to da čujem tog trenutka gasi, ništa više ne interesuje. Znači, to ko to kaže, precrtam ovako, više ne postoji. Jer koliko puta smo to čuli, Ljubo, za sve ove godine? Ja sam već dobio potres mozga, tako da to policija je narod. Pa može, svašta znam, ali te priče policija je narod. Mi stalno imamo tu neku priču koja je tužna priča, znaš, o policiji, kao oni su narod, oni će one. Ne. Nijedan državni službenik, od profesora i lekara do policajca, nije narod. Oni su naši plaćenici, koji nas tovare kao da oni nas plaćaju. I to je običaj. To što radi Pandur, to bi ti isto radio i lekar, i
nastavnik, to je potpuno isti sklop mišljenja. To su takozvane budžetlije. To nema veze, to je poseban svoj ljudi i to ne treba uzimati zaozbiljno. A ljudi koji hoće da se izbore za nešto, nije ni Vučić spreman da ide daleko. Zašto? Tamburanje može bude jednokratno, ali ako krene kao 90-ih, zakazano tamburanje svake nedelje s policijom i tuča, ti radikalno i brzo gubiš birače, jer onaj kome si danas pretukao dete više nikad neće glasati za tebe. Vučić izbegava radikalne sukobe upravo iz tog razloga. Jer kad dođe do tuče, tu već počinje sve se klima. Najbolje je bez tuče, najbolje u miru. Pusti ih, sloni policiju, vidi šta će rade, ništa. Što kaže, ja, moj prijatelj, kaže, nema više ni onih koji upadaju da kradu patike, više ni to ne postoji, znaš, to je izgubljeno. Tako da on skloni policiju, ništa, više te od vlade do skupštine, od skupštine do vlade, onda malo medijska trasa, pa kući. Onda idemo spisak zahteva, protesta. I šta ćemo, glavno pitanje je uvek to, šta ćemo da uradimo ako Vučić slučajno ne ispuni naše želje? Pa treba se zada neki rok, onda se obriše iz APR-a ta firma, se njihovi objekti se zaplene. Ne znam šta misle. Da se pohapse ovi što su lobirali za te trovače. Pa verovatno. Imamo pravo na građanska hapšenja svih ovih koji lobiraju. Pa imaš pravo, sam ne znam pri kojim sudovima bi se odvijala suđenja. Pa dobro, građansko hapšenje onda sudije. Naprimer, ali... Uvek ima načina, ako hoće. Međutim, meni je jasno da suštinski ovi nemaju plan B, odnosno ne znaju šta će ako Vučić kaže baš me briga. Kad bi Vučić rekao ne ili da, oni bi znali šta će, ali Vučić hronično kaže baš me briga. Slobodno iskačite. Ja gledam Vučića... Da se Vučić tu neplaniranih stvari u stvari najviše plaši. To je ovoga da tu može da iskoči. Da li je to njemu u stvari najviše? Ima jedna divna knjiga, moj profesor, da li živ, ne znam, bio je genije, Smiljan Lazin. Napisao je knjigu, udžbenik iz psihologije političkog ponašanja za fakultet političkih nauka, koji se zove Regulisana stvarnost. Ovo je regulisana stvarnost. Ovde spontanost može da dođe vrlo teško i retko. Nikada iz vlasti opozicije. Možda je se neki slučajan tip koji je talentovan da povuče masu, ali iz vlasti i opozicije nikad neće doći neočekivan potez. Slučajnost je planirana, organizovana i finansirana aktivnost. Tako je. I to gledamo stalno. Samo, Srbi su emotivni ljudi i svaki put iznova ih trgne priča. E, ovog puta, ajde, ovog puta će biti. I tako 150 puta. Ja ne mogu setim koliko puta. Prvi koji ih je uradio, koliko on je bio Đinđić, kad je sklopio 96. 7. čini mi se, beše ta zima. Evo što u gradsku vlast. Tako je, kad je otišao, nedeljama ljudi lupaju šerpe, šetaju, zebu, to je tiča zima bila. I na kraju on ode kod Slobena Kanabe, dogovore se, ja je zdravo. Koliko ugovora sa narodom se vidio da je opozicija sklopio? Zbornik ugovora može se napravi. I šta je bilo? Ništa. Tako da, ali Srbi uvek iznova, e sad je prava stvar. E sad, šta bi mogli da pojačaju priču, recimo, malo da još više... Ne, ima još jedan moment, e, ova se sad pojavila. Ili ovaj se sad se pojavio pravi. Sad ćemo promeniti sve. I to sam primetio, konstantno se nameće, konstantno, čak ono isto ekipa ljudi gura jednog čoveka koji je ono očigledno, ono, političar u civilu, pa su onda gurali drugog koji je javno preleteo, naravno, na stranu Vučića, sad guraju treći koji je već bio na toj strani, pa je sad zvanično njihov žestok protivnik. I onda se uvijek pitam, a kako se sada pojavilo, zašto, gde se pojavila ta osoba, ko su ti ljudi koji su je zvali da bi se tu pojavila? Međutim, to izgleda da smo velika manjina koja to tako gleda. Ozbiljna manjina. Srbi su po prirodi optimistični, znaš, narod kao narod je optimističan. Uvek se nada da će stvari krenuti na bolje. Uvek se nada, znaš, kao ovaj Del Trotter, iduće godine ćemo biti milioneri. E, i Srbi su... Dobro, ovdje je mnogima i krenulo na bolje, postali su milioneri. Neki su postali, ali... Kako kaže Mark Twain, kaže, u kapitalizmu postoje dve grupe ljudi, kaže, milioneri i oni koji imaju trenutne teškoće s parama. Znaš, načelno, svi mogu da budu milioneri, svima je dozvoljeno. Ali se to nikada ne dešava. Ili što kaže, mislim, Voltaire, nemoj me držati za reč, kad kaže u našoj državi vlada savršena jednakost i bogatima i siromašnima je zabranjeno da kradu hleb.
Znaš, tako da, te priče, mi smo optimisti, ali kaže Špengler, optimizam je kukavičluk. Optimizam je nesposobnost da se pogleda činjenice u oči onakve kakve su. Ovo je mračno doba. Mi živimo u užasnom svetu, ne samo Srbija, ovo je užasan svet uopšte. Mereno mojim merilima 60-godišnjaka, sad sam misli kad bi tvoj deda i moj ustali iz groba pa videli ovaj svet. Ne bi poznali. A i mi smo već ono pregaženi, ti si u svoj možda 30. nekoj godini, to već nije onaj svet koji si ti gledao pre 10-15 godina. Menja se. Nije to dinamična promjena, ali je više suštinska promjena. I mi sad hoćemo da vidimo u tom svetu svetlost, hoće mlad čovjek. Glupo je da mu mladost prođe u mraku. On hoće bude optimističan. Međutim, život nije dužan da uzme na znanje sve naše jadikovke. Život ide, ne ga baš briga šta ti misliš o njemu. Tako da je optimizam možda nije bolje od... Pesimizam možda nije bolje od optimizma, ali upućuje na jednu ozbiljnost, na jedno razmišljenje. Optimista nikada ne razmišlja. On je vesel, on se nada da će s neba nešto pasti. Pesimista je oprezan. Tako da ja upućujem ljude koliko je to u mojoj moći da budu skeptični i optimistični, iz toga može nešto. Znaš zašto je dobra sumnja? Sprečava slobodan razmah gluposti. Glupost ima tendenciju se slobodno razmaša, evo izađe na društvene mreže, pa gledaj kakve briljantne likove tamo možda nađeš. Onakvi krasni ljudi sede u ludnici, a ovakvi pišu po društvenim mrežama, znaš. Tako da, ovo je, ne znam, ja bih volao da iz ovoga nešto izađe. Ne samo zbog Rio Tinta. Rio Tinto je sekundarni cilj. Prvi cilj bi trebalo bude promjena paradigme. Ne promjena Vučića kao Vučića. Ti možeš promeniš Vučića. A šta ćeš dobiti ako ti onaj novi zadrži Sinišu Malog, Anu Brnabić, kao što je ovaj pola demokratske stranke doveo? Šta smo onda uradili? Promjena mora bude dublja, suštinska promjena. Ako to ne možemo da ostvarimo, sve naše pobede, male pobede, ne vode ničemu. Niče je govorio, kaže, sačuvaj me Bože malih pobeda. To je to. Ili ćemo zahvatiti duboko, ili nemoj da diramo ništa. Ako ne možemo duboko... Dobro, to bi onda trebalo promjena stanja svesti, verovatno, da bude, da bismo mogli da ostvarimo neke pobede. Ne, promjena svesti je jedna priča koja je odomaćena kod Srba, ona je nemoguća. Probaj da promeniš svest žene i deteta u kući, svoje žene i svog deteta u kući, pa ćeš vidiš kako teško ide promjena svesti u 3-4 člana domaćinstva. A sad zamisli promjena svesti u narodu. To je preozbiljan zadatak. Svest se menja, sad ajde ne držim ovde predavanja, nego prosto, svest se menja pod teretom egzistencije, a ne osvešćivanjem. Drugim reč, kaže jedna moja prijateljica koja je psiholog, kaže, radim s nekim 2-3 godine, svaki drugi, treći dan. I kaže, bude pomaka 10%. A onda mu umre uvijek u Americi, ostaje mu $1.000.000 i on se promeni za dan 100%. Dakle, na bazi onoga što bića se svest menja, mora postoji biće na koje menja svest. Ti ako si rob, ti imaš svest roba. Ako si gospodar, imaš svest gospodara. Ako si sirotinja, imaš svest sirotinje. Ne može sirotinja da ima svest Vučića i kumova. Nikakvim dekretom, niti učenjem to ne može se postigati. Prema tome, svest može se promeni na temelju potpunog sloma države i ekonomije, na temelju gladi, na temelju svega toga što ide uz glad, od timačina, od 90. u najgorem scenariju, tu može svest se promeni. A da se promeni onako poučnim govorima, od toga nema ništa. Od toga nema ništa, to niko neće napraviti. Šta to govori, da ljudi ne žele danas da rade na sebi ili... Ne, ljudi su, imaju onakvu svest kakva im egzistencija. Ti danas imaš divlji kapitalizam i imaš takvu svest. Mi čak nismo stigli da se popnemo do kapitalizma. Ovo što mi imamo danas nije kapitalizam. Ovo je jedna vrsta simulacije kapitalizma i... kartelska. Evo, ekološka svest, na primjer, je krenula. Vidim, sve češće je ta tema, sve više ljudi vidi te deponije, ranije to ljudi nisu ni gledali, slikaju to, upozoravaju, razmišljaju na taj način o tom, mislim, bar o podruštvenim mrežama, u odnosu kako je bilo to pre 5 godina. Sve više ljudi kapira da zbog toga živimo kraće, da imamo lošiji standard,
da je to razlog i čak sada i pada vrednosti nekretnina, da imamo praktično sve manje i manje i kapitala i imovine zahvaljujući tim nekim stvarima. Imamo čak destinacije koje su vam propadaju upravo iz razloga zagađenosti, turističke destinacije. Jasno mi je to. Međutim, ja kapiram da možda se podigne ekološka svest. To nije nemoguće, zato što je skopčano sa direktnom opasnošću. Ali hajde da probamo, recimo, eksperimentalno, pre Rio Tinta, da zatvorimo neku spalionicu smeća na lokalu. Ima mnogo tih spalionica smeća po svijetu. Hajde jedno eksperimentalno, vidimo da smo u stanju da se izborimo na malom nekom primeru, na maloj nekoj situaciji, pa posle da vidimo, možda možemo i nešto veće. Nama kritično fale pobede. Vučić nam je uskratio pobede. Mi ne možemo pobedimo ni u čemu. Kao narod. Svaka pobeda... U sportu pojedinačno. To ne znači, to nije naša pobeda. Đoković je pobedio za sebe, Đoković nije pobedio za... Ok, možda je pobedio za naciju, ali to je od sekundarnog značaja. Više vredi jedan mesec dobrog života nego tri Đokovićeve medalje. To možemo se lažemo samo. Znaš, nama treba pobeda. Dobro, mi nemamo osnova za dobar život. Nemamo. Mislim, ako nema borbe, ne može bude ni toga. Nema borbe, što je najvažnije, što stalno ponavljam, a ti to razumeš, jedan od retkih ljudi si koji to razume. Nema imovine, nema svojine. Mi smo u sopstvenoj zemlji kirijaši. Nama su stranci gazde, a mi smo u sopstvenoj zemlji podstanari. I zato mi ne možemo da napredujemo. Jer tebi je jedna matematika ako imaš pare u džepu, a druga matematika ako se boriš iz dana u dan da preživiš. Čim imaš soma u džepu evra, imaš drugu psihologiju. 10 soma, treća psihologija. Znaš, kaže Aristotel, slobodan čovjek ne radi. Šta ovo će kaži? One ko je slobodan ne treba da radi zbog nužnosti, da bi jeo. Čim ti radiš da bi jeo, ti više nisi slobodan čovjek. E, to je poenta čitave stvari. Slobodan čovjek se bavi hobijima. Donesite mi crtaljku, donesite mi nešto se zanimam, znaš. E, mi to nemamo. Mi smo za vreme socijalizma imali svojinu. Mi smo bili slobodni, radili smo i tada za hleb, ali smo imali svojinu. Sad više nemamo ništa. Malo više od hleba, tad su ljudi po prvi put dolazili do... Stanova, do jeftinih letovanja, jeftinih zimovanja, svako dete imalo obrok u škole i tako dalje, što je danas nedostižno. Danas je to stvarno nedostižna vrednost, ono. Dobro, mi smo iz socijalizma pokupili, sve ono što je bilo loše smo pokupili, to sve preživelo, a ono što je bilo dobro, to smo odbacili. Kako smo tako pametni, ne znam. U svakom slučaju, mora se promeniti paradigma. Kad kažem paradigma, mora se kaže ovde dosta. Od danas mi hoćemo naše fabrike. Hoćemo nacionalizaciju. To je proces koji se dešava svuda u svetu. Nije, evo sad će biti u Britaniji velike nacionalizacije. Nacionalizacija, da. Tako je, hoćemo da imamo našu svoju. Kasne za nama 80 godina. Kasne za nama, neće nauče nikad, da. E, to je to. Tako da mislim da ako se ne promeni paradigma, ovo će biti i jedna, onako što kaže, rđava beskonačnost. Živjet ćemo u rđavoj beskonačnosti. Iz dana u dan, iz godine u godinu. Jednog dana ćeš se probuditi, imat ćeš 60 godina i reći ćeš pušta mi, prođe život. Znaš, i verovatno će ti sin Danilo biti predsednik države. Prestolonaslednik, da. Prestolonaslednik. Nije nemoguće kako spremi. Sve se pretvara u dinastiju. To je u Americi krenulo sa Kennedyjima. Još mrljaju po politici. Nisu više predsednici, ali su i dalje u politici, znaš. To će se desiti i drugde. Evo, Dačić već sina pripremio, već je predsednik nečega u SNS-u. U SPS-u valjda omladine SPS-a ili nešto. Znači, nije to Slobin unuk? Ili nije, ili nešto drugo? Ne, osim idu glavi na drugo neko mesto. Ali Dačić je sina, od kada bi on šalje već sa raznim delegacijama SPS-a po svetu, znaš, joj, već ga sprema. Otvorio se dobar posao. I sve to glupo se ispusti. Znaš, doći će do pojave dinastije ovde, sasvim sigurno. Milane, hvala puno na izdvojenom vremenu. Nema na čemu. Vidjet ćemo u narednom periodu. Da li će to biti tako ili će ovoga puta narod malo pametnije da reaguje, pogotovo kad se okupi? Pa narod ako pametnije reaguje, za početak bi trebalo tebi neku uplatnicu pošalje, jer mnogo uči i mnogo saznaje i tako. Nije se narod, to je... Pričam s ljudima, uvek je lakše častiti dostavljača hrane ili kafansku pevačicu
I ko? To se vidi... Ma daj bre, među sisama je ostalo više para. Što više, pevačica... više jedna pevačica za jedno veče u kafani uzme nego ja za godinu dana na taj način. Ako to tako gledamo... Pa to ti kažem. Znam za to. Hvala puno još jednom. Nema, nešto je drago mi da smo pričali. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Milan Milenković. Do sledećeg viđenja, svako dobro.